Zdravo! U prethodnoj lekciji govorili smo o tome kako izgleda program, osnovna struktura programa, i to Pygame programa. Zatim smo se upoznali sa bibliotekom PyGameBG, a u ovom trenutku govorimo o koordinatnom sistemu. Dakle, i dalje smo na prvom času i cilj nam je da te upoznamo sa koordinatnim sistemom. Zapravo, da bi valjano postavio ma koji objekat, ma koju figuru na pozadini na kojoj želiš da se ta figura ili objekat pojave, neophodno je da zadaš mesto gde će se objekat pojaviti. Dakle, potrebno je da znaš koje su to koordinate objekta gde bi trebalo da se taj objekat pojavi. E sad, ti si iz matematike već upoznat, odnosno upoznata sa koordinatnim sistemom, međutim, mi ćemo ovde govoriti o jednom za nijansu drugačijem koordinatnom sistemu. Ono što je drugačije u odnosu na ono čime si se već susreo, odnosno susrela, jeste da se centar koordinatnog sistema nalazi u gornjem levom uglu. Dakle, ovde je 0, 0, a onda kako se krećemo na desno, ova koordinata, to je x koordinata raste, odnosno kako se krećemo na dole, raste y koordinata. Ljudi koji su programirali ovaj portal petlja.org potrudili su se da pripreme za tebe veliki broj pitanja i zadataka, odnosno vežbi, koje će ti pomoći da savladaš ovo o čemu ti ja govorim. Hajde da pokrenemo ovaj ovde primer. Pojavit će se jedan prozor, a kada mišem prevučeš preko ovog prozora, vidjet ćeš da se pojavljaju koordinate koje se menjaju. Zapravo, ove koordinate crvene, 237,282, koje u ovom trenutku vidiš na prozoru, su zapravo koordinate vrha pokazivača, odnosno vrha miša gde se one nalazi. Dakle, kako se pomeramo, tako će se i ove koordinate menjati. A ako dođemo ovde, dakle pokušat ću da dođem skroz, ok, ne može dalje, ali vidiš, ovde koordinata ove ovde tačke je 2,2. Kako se krećemo na desno, raste prva, odnosno x koordinata i ona je 121, dok je y koordinata 1. A ukoliko se spuštamo naniže, rašće y koordinata. Jako je bitno da uvežbaš ovaj koncept, dakle jako je bitno da znaš da će ukoliko se tačka kreće na desno rasti prva koordinata, a ukoliko se tačka kreće nizbrdo rasti druga koordinata, odnosno y koordinata, a ukoliko se recimo krećemo gore desno da će rasti prva, odnosno x koordinata, a da će y koordinata opadati. Najbolji način da savladaš sve ovo o čemu ti ja trenutno govorim jeste da uzmeš i uradiš vežbanja koja su pripremljena za tebe. Ovde imaš tačke koje su različitih boja i ponuđene su koordinate koje bi trebalo da spojiš sa bojom tačke. Takođe, ovde postoje i razne pitanja, ovaj primer je rešen, ali hajde da ga prođemo zajedno. Ako je prozor širine 200 i visine 300 piksela, koje su koordinate njegove centralne tačke? Ovde stoji 100,150. Dakle, sredina, odnosno pola od 200 je 100, a pola od 300 je 150, pa su upravo to koordinate tog centra ovog prozora, ovih dimenzija. I dalje tu postoji nekoliko pitanja, tako da je moj predlog da prođeš kroz sve ovo i uspešno naučiš kako da odrediš koordinatu tačke na prozoru, što će jako biti bitno za rešavanje nekih novih zadataka. Hvala ti na odslušanom videu. Ono o čemu ću ti govoriti u narednoj video lekciji jeste kako zadajemo boju. Zdravo!